Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Otvoreno o svemu Ozon Presa. Naša i vaša gošća u današnjoj emisiji Aleksandra Ćurčić. Mogu da kažem blogerka, twitterašica. Pa ne znam ni ja šta sam. Dobro, vi ste poznati, Srbija vas je, mogu da tako slobodno kažem, upoznala kada ste uputili otvoreno pismo ministru prosvete, gospodinu Šarčeviću, ne znam da li ga se šira javnost seća. Tada su upozorili na preopterećenost učenika, posebno gimnazije. U međuvremenu, ispred mene, vaša knjiga Dnevnik jednog nevremena, gde se nalaze vaši komentari, vaša viđenja trenutne društvene situacije i života koji živimo ovde u Srbiji. Zašto Dnevnik jednog nevremena? Pa zato što je ovo, ne znam šta je. Ovo u čemu živimo je možda se dešava jednom u 200 godina u nekoj zemlji da jedna generacija proživi ratove, sankcije, onda bombardovanje i onda osjeti dah slobode i posle nekoliko godina se dogodi sunovrat. To je sve naša generacija, nekih 70-ih godina, doživela. I onda u svemu tome što se dešavalo sam pokušavala da nađem smisao. Pa sam onda pokušala da se izolujem. Radila na šalteru, dolazila kući, isključivala televizor i onda sam jednog dana otvorila Facebook nalog i počela da pišem. Možda kao... To je bio ventil u tom trenutku? Ventil, da. Kao terapija. Ili je bila, ne znam da li mi je to bila terapija ili je bio poziv u pomoć ili je bio jednostavno neka želja da vidim ima li još ljudi koji se osjećaju kao ja. Jer u nekom momentu pomislim da li sam ja normalna ili su svi ostali ili se svi ostali tako isto osjećaju, samo se boje to da kažu. Kada se pregrmi strah, bude sve lakše. I nisam očekivala uopšte da će doći do knjige, da će to što ja pišem pročitati više od nekih mojih prvo 50 pa 100 pratilaca. Nisam očekivala da će iko obratiti pažnju na to. Napisano, idemo dalje. Međutim, to za Šarčevića sam zaista napisala u jednom dahu, besno, onako, i to je ostalo na mreži. I onda posle nekoliko dana N1 počinje emisiju sa tim. Bila sam u gimnaziji kod moje dece, imali su javni čas o tome, govorili su roditelji, profesori i to se čulo. To se čulo i moja deca kažu postala si heroina njihovog odeljenja, našeg odeljenja ili njihove generacije. Jer neko od roditelja se osmelio da kaže. Jer ako roditelj ne govori, bolje je da ne govori, dijete će imati problema, bit će obeležen, on će imati problema na poslu, a ja sam prošla sve to. I probleme u školi i probleme na radnom mestu zbog dugačkog jezika. Sve sam prošla i kad prođeš sve vidiš da ne postoji, da nema razloga za strah. Šta mogu da urade? Da te otpuste. Ne, otići ću sama. Šta mogu da urade? Da mi prete. Vidjet će da se ne plašim i odustaće. I to je tako. Da, upravo sam to htjela da kažem, ste radili u banci. Nije vam bilo nužda da se eksponirate za razliku od većine stanovništva koje možda žive čak i teže. Ipak ste se odlučili da izađete u javni prostor. Pa eto kako, nisam ja baš živjela lako. Ja sam uzela čuveni kredit u švajcarcima i to me upropastilo kao većina ljudi. Međutim, dok sam radila u banci, vidjela sam nepravdu. Znači, vidjela sam ljude koji dolaze, mole za jedan ček za hranu, jer im izvršitelji uzimaju sve. Vidjela sam oca kome su blokirali račun i on nema novca da kupi deci doručak. Vidjela sam baku koja plače i kune, ne možeš da je date. I onda sam vidjela čoveka koji ne može da podigne ništa, ali vadi iz novčanika člansku kartu vladajuće stranke i kaže mogu li na osnovu ovoga dobijem ček. I to je strašno. To je strašno jer
vladati tako nekim jednim narodom može samo onaj koga dovede na rub gladi. A glad je najstrašnija i onda ljudi će da učine sve da ne bi prešli tu granicu. I onda sam imala sam problema na poslu, imala sam disciplinski postupak je bio poveden protiv mene, imala sam opomenu pred otkaz i sve je to prošlo da bih na kraju otišla sama, jer kada sam počinjala da radim u bankarskom sektoru, još u bivšem SDK, bila je parola: vaš posao je da ljudima obezbedite da posao zbog koga su došli završe brzo i efikasno i da budete ljubazni. Sada, kada su nas pretvorili u prodavce koji će ljudima da uvaljuju nešto što im nije potrebno i što ih košta, kojima će od toga zavisi plata, koji će da provode sate i sate pišući bespotrebne izveštaje, dok će ljudi napolju da čekaju satima na suncu, vetru, kiši, to više nije bilo mesto gdje ja želim da ostanem. Znači, i možda je i to ludost, možda je i hrabrost u skoro 50 godina ostati bez posla i krenuti sve iz početka. Ali možda je i to primjer ljudima da se ne plaše, da gubitak posla nije nešto najstrašnije, da će uvek možda da se otvore neka druga vrata. Baš to, većina okreće glavu, ćuti pod izgovorom zbog dece. Imam decu. To u vašem slučaju, evo vidimo, da nije važno. Pa ja sam tim, što kažu, imam decu, odgovarala: ne, ja nemam, ja imam 3 krokodila kući. Moja deca iduće godine treba da krenu na fakultet, najmlađi sad je upisao srednju školu. I gde će oni na fakultet? Ovde, u Beogradu, u kome su razdvojene ulice, na fakultet koji se možda neće priznavati. Završit će fakultet i onda, ako sve ostane ovako, pretpostavljeno će im biti neki koji je kupio diplomu. I oni će raditi, biti nezadovoljni i živeti život nedostojan čoveka. Život koji se svodi na puko preživljavanje, na odmor, na rad bez slobodnog dana, na stalno prebiranje novca i gomilanje računa. To nije život. Život je otići na odmor, otići na večeru, život je jednostavno imati vremena da se posvetiš dragim ljudima. Ovaj život koji živimo je život koji ti ne ostavlja vremena ni za šta, sem za rad i za brigu o preživljavanju, o pukom preživljavanju. Da. Da li ste zbog vašeg pisanja izgubili neke prijatelje? Ne samo prijatelje, ja sam izgubila rođake. Ja sam izgubila najbliže rođake, zbog toga što se desilo da sam pomenula da sam im rod. I što je njih užasnulo, jer mogu jer ću da isprečim napredovanje u karijeri. To su ljudi sa kojima sam odrasla, znači koje znam od rođenja. To istoj rođaki sam pisala teme iz srpskog u osnovnoj srednjoj školi, uvod za diplomski, uvod za doktorat. Onda me se nije stidela. Odjednom me se stidi jer sam ja na onoj strani na kojoj ne treba da se bude. Lepo je uvek biti uz vlast i biti siguran i okretati glavu od svega. I ljudi koji kažu politika je kurva i svi koji se bave politikom su takvi. Nije. Oni su je napravili takvom. Politika je zamišljena kao briga za društvo, kao čovjek je političko biće. Ne može da nas ne interesuje ono što se dešava u politici, jer ona utiče na sve grane života. Evo, pričala sam sa čovekom koji je ratni veteran i on kaže: mene politika ne interesuje, ali ovo šta se dešava ratnim veteranima, to je užas. Kako je Hrvatska regulisala?
Kažem, pa ko misliš da treba da ga reguliše položaj ratnih veterana? Šumarsko društvo, udruženje lovaca, ne znam. Može država i to zavisi od politike. A u stvari više ovdje nije politika, ovo je vladavina jednog čoveka, okruženog najgorim i nisam sigurna da li on više mrzi te oko sebe, jer mu govore kakav je on kad ih vidi, ili više mrzi nas koji se nismo pokorili. Da. Imam ja često priliku da budem među ljudima i ono što uglavnom čujem jeste da eto, predsjednik je pošten, ali niko ne valja oko njega. Pa, jeste vi imali nekog poznanika koji je pošten, a uporno se okružuje lopovima, ili koji je pametan, a uporno mu društvo prave glupaci? Znači, od kad sam bila mala, voljela sam da se družim sa ljudima koji su pametniji od mene. Voljela sam da se družim i sa starijima, jer ću nešto da naučim. Voljela sam da se družim sa duhovitim ljudima, jer glup čovjek ne može da bude duhovit. Ali izgleda da je došlo vreme da takvi ljudi nisu na ceni i da je poželjno družiti se sa ljudima koji su sušta suprotnost onoga kako su nas učili da treba da budemo. Budi pošten, ne laži, ne kradi, poštuj starije, budi vredan. Sve to pada u vodu. Moj pokojni otac, kad sam ga pitala, pošto je bio šef prodavnice u komunističko vreme, pitala sam ga kako tata, svi šefovi su otvorili privatne prodavnice. Kako ti nisi? To sam ga pitala 90-ih. On kaže, znaš sine, kad ja sutra ne budem živ, neću da tebi i sestri kažu ovo su kćerke onog lopova. Međutim, došla su takva vremena da je on bio takav, nikome ni sestri ne bi rekao da smo kćerke lopova, već kćerke sposobnog čoveka. Onog momenta kada je lopov izjednačen sa sposobnim čovekom, tada je ova zemlja počela da ide brzinom svetlosti unazad. Da. Bili ste čak i prozivani, sad ne znam koji je tabloid zbog vašeg pisanja, da ste pozivali, ne znam, na nerede, rušenje, sad se ne sjećam, da ste bili prozvani. Šta kaže vaša porodica? Jeste li previše eksponirani, da li treba da smanjite, vi idete i na proteste, evo poslednjih meseci se borite protiv dolaska Rio Tinta u Srbiju. Moja porodica, suprug me je uvek podržavao. Uvek brinuo se, ali je jednostavno nije on, kao što bi rekli, tradicionalni srpski muškarac koji mora da da odobrenje ženi ili koji želi da mu žena bude majka, domaćica, nevidljiva, smerna. Ne, on želi da radim ono što mene ispunjava i što mene čini srećnom i apsolutno me podržava. Dok deca su bila, ne mogu da kažem da protiv toga, ali su bili uplašeni. Pogotovo za vreme demonstracija, eto, pretprošlog leta, kad je to bilo? Prošlog leta, kada su ljudi prebijani na ulicama Beograda, ja sam htjela da idem, međutim, molili su me, vidjeli su onaj užas i nisam otišla zbog njih, eto. Ali uglavnom i oni se slažu i oni su već uskoro će blizanci da napune 18. Vide šta se dešava, nije ni potrebno da im govorim. Dovoljno su pametni. Mi pogrešno mislimo da mlade ne interesuje ništa i da smo mi bili neke pametnije generacije. Ne, oni su jako pametni. Međutim, usmere se u nekom drugom pravcu i ne žele da rasipaju energiju, jer nisu ni dužni, mi se nismo izborili za njih. Mi smo krivi i sad očekujemo od mladih, gde su te generacije naše koje su bile na ulicama 90-ih su se predale. Ili su se predale ili su se prodale. I sad prozivamo neku decu
da se bore i da budu u prvim redovima. Ne ide to tako, mi smo počeli, mi moramo da završimo. A što se tiče prozivanja tabloida, nikada nisam ni pozivala na nasilje, ni pozivala na, šta ja znam, povređivanje, ubistvo i to. Jednostavno, oni ne razumeju sarkazam i ne razumeju satiru i ne razumeju da neko može da citira ono što oni govore. To njima izgleda strašno. A to ste vi rekli. To ste vi rekli kada poslanik Đukanović, pravnik po struci, kaže, citiram, policija treba da ih tuče dok se ne upišaju. I to nije poziv na nasilje, ali je poziv na nasilje rečenica ako Vučić ne bude otišao sa vlasti naredne 4 godine, mi nećemo postojati. Znači, niko ne otišao sa vlasti. U svakoj normalnoj državi opozicija i služi da ukazuje na greške vlasti i bori se da dođe na vlast. I to niko ne shvata kao zločin. Samo u ovoj zemlji normalna želja opozicije da dođe na vlast ili želja ljudi za promjenu sistema se shvata kao poziv na ubistvo, na rušenje države. Ovdje je predsjednik poistovećen sa državom. Ako on ne bude predsjednik, država neće postojati. Pa ova je zemlja valjda veća od jednog čoveka. Ili ćemo se vratiti u vreme faraona ili ranog feudalizma, kmetova i vlastelina, ili ćemo da uđemo u 21. vek. Mi više nemamo neku sredinu. Ili odosmo u daleku prošlost, ili ćemo da zakoračimo u taj 21. vek u kome su normalne zemlje odavno. Da. Ako su obične porodice, tako kažem, ucenjene radnim mestom, nekim kreditom koji su uzeli, zašto to poniženja koje su izloženi ministri, recimo, od predsjednika Vučića, evo, vidjeli smo i ministra Momirovića, onako javne časove srpskog jezika i ponižavanja, direktor Puteva Srbije i ko već sve ne, zašto oni pristaju da budu ponižavani tako javno? Pa ne znam, ja mislim, ili zbog toga što je ogroman novac u pitanju i što oni nisu poniženi na način da ukoliko izgube radno mesto, njihova porodica neće imati šta da jede, nego ako izgube milost u očima predsjednika, oni neće više dobijati svakodnevno milione, neće imati firme, neće imati vozila. I njima je gore nego onima koji će izgubiti sve. Znači, to je verovatno, ako imaš mnogo, ti želiš još više. I pošto im donosi toliko novca i toliko beneficija, njima je lako to da progutaju. Znači, ili možda oni to kompenzuju ponašajući se tako prema svojim podčinjenima. I onda ide ta spirala do dna opštinskih odbora ili mesnih zajednica. Pa vidjeli ste da oni ne mogu dozvole da izgube vlast u jednoj mesnoj zajednici. Po Bogu, to je obična mesna zajednica. Zar ima nešto normalnije od toga da komšije odaberu komšiju bez obzira u koga imaju poverenja za predsjednika mesne zajednice, bez obzira iz koje je stranke? Ne, mora da bude iz te stranke. Vučić obožava da ih ponižava, a izgleda da i oni obožavaju da budu ponižavani. Kad malo bolje razmislim, stokholmski sindrom i to je to. Na koji tekst ste posebno ponosni? Pa, tu ostali su neki tekstovi zbog korone, jednostavno smo ih preskočili, ima ih preko 30 i tu sam... Ti tekstovi će biti u drugom delu, Dnevnik jednog nevremena 2. Tekst na koji sam najponosnija, koji nije izazvao toliko pažnje, je tekst Metro, koji će biti u kome je Aleksandar Vučić mašinovođa, koji je u crnom, koji vozi jedan voz, i niko ne zna gde ide taj voz. I samo je jedan kupe pun, tu su Slavko Ćuruvija, Dada Vujasinović, Oliver Ivanović, radnik Goše koji se obesio, posada helikoptera. I
Na jednoj stanici poslednje ulazi Zoran Đinđić i pita može li da razgovara sa mašinovođem. Kondukter mu kaže ne može, on nikad ne gleda iza sebe. Zašto su ovi vagoni prazni? Neće još dugo biti prazni. Sve više se... I to je meni, znači to sam napisala jedne noći, posle ubistva Olivera Ivanovića, kad je bio poziv preko društvenih mreža da ode u crkvu i da se zapale sveće za tog čoveka koji je tako surovo ubijen. I ja sam poslala poziv preko Facebooka, javili su se ljudi, idemo u Čačansku crkvu. Ja sam došla sam s posla, samo sam ostavila stvari i otišla u crkvu, zaključana je bila. Ušla sam na sporedni ulaz, bila sam jedina. Od svih tih, od 100 ljudi ovde u Čačku koji su se javili da će da dođu, bila sam i samo je gorela ta jedna sveća u mraku. I napisala sam taj tekst pod utiskom toga kakvi smo postavili. Ne znači ljudski život, jer bio toliko teško izaći i zapaliti sveću kao znak sećanja na tog čoveka, kao podrška porodici koja se i dalje bori, koja ne zna šta se dogodilo. Eto, to je meni neka prekretnica kad sam vidjela da možemo da se borimo za opstanak ili da pristanemo na nestajanje. I tada nije... I sad ovo, evo, sa ovim Rio Tintom i sa Zijingom, Kinezima u Boru, to... Već smo na pragu toga. Hoće li se ta svetlost, dakle, te jedne svećice proširiti na ostale građane? Šta mislite, šta bi mogao bude povod da građani Srbije kažu dosta je? Evo, vidimo i skoro sve države u okruženju su promenile vlast, na neki način se i bore protiv mafije od Severne Makedonije, evo sada u Crnoj Gori. Čini mi se da smo mi tu ostali zarobljeni u nekim prošlim vremenima. Ja sam se nadala da će građani promeniti to, da će pomisliti kako jedan čovek je streljan i niko ništa. Evo, pojavilo se jedan čovek je utopljen i sahranjen samo sa imenom. Ništa. Pojavila kampanja za našu decu, a teraju nas da rađamo decu da bi strani investitori imali radnike u fabrikama. Bukvalno kao da su oni robovlasnici, mi smo robovi koji treba da rađaju male berače pamuka, mi treba da rađamo male motače kablova. I kada to nije upalilo lampicu, kada ljudi nisu spremni da se bore za svoju decu, da kažu moje dete neće imati ne sme da ima takav život. U redu je raditi u fabrici. Ne mogu svi da budu doktori nauka, ne mogu svi da budu akademici, ali i taj radnik u fabrici mora da ima poštovanje nadređenih, mora da ima sigurnost, mora da ima potvrdu da se njegov rad ceni i da ne bude samo broj koji će biti zamenjen. Čitala sam juče tekst o tome da se u nekim fabrikama radnici onesvešćuju, zovnu hitnu pomoć i nateraju da ponovo rade. Pa kakav je taj čovjek kad dođe kući? Kako se on ponaša u porodici? Kako deca to prihvataju? Znači, to su, i onda se pitamo zašto ima sve više slučajeva porodičnog nasilja, groznih scena. Da mora da se ispolje. Da, svaki čovjek to doživljava na poseban način. Znači, mene je ovo koštalo i zdravlja, ali šta mogu da uradim? Mogu da budem kao svi. Da popijem kafu sa prijateljicom, da odgledam tursku seriju, da odem na Moravu da slikam zalazak sunca i kokteličić koji pijem, da podelim neku mudru misao Bukovskog ili Dostojevskog i da me niko ne dira. Da odem da zamolim da me prime u neku državnu instituciju gde ću za 35.000 dinara da radim, a ako hoću malo više da botujem.
i platili bi. Verovatno, botovanje, neko bi mogao da pročita, da ne traži tumačenje. Ali, kakav je to život? To je potpuno besmislen i isprazan život. Do kada mislite da ćete pisati? Pa ne znam, kažem, to mi je bio hobi i terapija i uopšte nisam planirala da se bavim tim. Znači, ja sam bila bankarski službenik, večita šalteruša bez mogućnosti za napredovanje, gde će da napreduje osoba, iako super radi, ali ona ima kredit, ona ima finansijskim problemima. Posle bilo, gde da napreduje, ova mnogo laje. Ali sada, i nikad ne pišem, sad ću da napišem ono što će da se svidi ljudima, nego samo mi dođe. I amater sam normalno, ni ne znam dok ću pisati i mislila sam da ću skoro i prekinuti i razmišljam čemu ovo vodi. Možemo mi da pišemo do sutra, međutim, onda su neki ljudi mi se javili i rekli da ih je to dotaklo, da su počeli da razmišljaju drugačije, da ih je sramota da neka žena bude hrabrija od njih, da moraju da podignu glave. I to je bilo baš dosta ljudi. I na protestima su mi prilazili ljudi u Beogradu, prepoznavali me i govorili da su počeli da dobijaju hrabrost zbog mog pisanja. Verovatno su osjetili da sam iskrena, jer ja ne pišem za lajkove ili za tapšanje po ramenu. Ja pišem ono zaista što ja osjećam i ponekad se previše se opustim i budem previše lična, ali ja drugačije ne mogu. I na kraju došla mi je potvrda u vidu pohvale gospodina Kovačevića, znači on mi se odavno javio i rekao da misli da sam ja izuzetno talentovana žena i daje mi smjernice neke u kom bi smeru trebalo da se kreće dalje moje pisanje. I to misli da bi ja bila odličan kolumnista i tako da baš sam ponosna zbog toga. Eto, i rekao je da ne smijem da budem skromna jer se mnogi glupi ljudi kriju iza skromnosti. Da skromnost ne može da bude uvek vrlina. Tako da počela sam malo drugačije da razmišljam. Evo, nažalost, prošlo je više od pola sata, brzo teče vreme u razgovoru sa vama, pa evo, ne znam, doputimo na kraju poruku svima onima koji nas gledaju. Zašto je važno da ne ćute, da budu svoji? Zbog toga što život izuzetno brzo prolazi. I život nam je dat da niko se od nas nije rodio slučajno. A život nam je dat da uradimo nešto sa njim, da uradimo nešto dobro, da pomognemo. Ne može svako da izmisli lek protiv side, ali neko može da pomogne nekom drugom u teškoj situaciji empatijom. Mi smo izgubili to i zato propadamo. Život koji živimo nije život koji treba da živimo, već je život koji nam je kazna. Znači, umjesto da se budimo nasmejani i kažemo super, još jedan novi dan, mi kažemo jao, opet je svanulo. Tako da život vrlo brzo prođe i ako ga provedeš u tišini, onda je kao da nisi ni živeo. Hvala vam puno što ste bili naš gost i nadam se da nećemo čekati drugu knjigu da nam budete opet gošća. Ja se nadam da se zahvalim medijskoj kući Ozon Press i Stojanu i svima koji su me podržavali. Ja ništa ne bi bilo ni knjige, niti bi mnogi ljudi znali za mene da nije bilo vas. Hvala vam. Tu smo, nažalost, za 100 godina, kada neko bude čitao dnevne novine, mislit će da ovde nije bilo nikakve kulture, da nije bilo ničega, ali vaše svedočanstvo ostaje zapisano u kakvom smo vremenu živali. Hvala.